Pa mislim da prvo reprogram duga treba sprovesti i treba to građani da prihvate, jer to im se omogućava, znači da dođu u jednu redovnu situaciju plaćanja, da ne duguju toplane i da bi toplana normalno mogla da funkcioniše bez problema. Što se tiče samog tarifnog sistema, ovo je jedna početna, da kažem, faza, jedna odluka koja treba tek da se govori o vrednosti, da li je to kilovat ili ne znam kako će se već sve zvati, i da se napravi taj predlog o kasnije, vjerojatno u jeseni, pre početka sezone, koliko će to da vredi i da onda tek vidimo da li je to neka vrsta uštede i pojeftinjenja grejanja ili će to biti poskupljenje grejanja. Znači u ovom trenutku tamo postoje neke formule, ja mnogo u formule ne verujem, ali čućemo na jednoj od narednih sednica, jesenjim sednicama, da kad budu oni postavili u ciframa praktično šta to znači za svakog građana.